oko 2% ti je u autu, u satu ti je 0,2%. I to je to. Ti kad vidiš Amerikanca u Maybachu od 1 milion evra, znaš da on ima 100 miliona. I to je to. A kod nas nije taj slučaj? A kod nas on kad skupi 20.000 evra, on pozajmi još 60 i kupi C klasu od 120. Neka bivša devojka mu razvali retrovizor i on nema ili ne može da ga registruje ili ugladi plin. To mi je omiljeno, znate.